Sam ti rekao da sam sanjao jutros ili sinoć ujutro. Prek sinoć ili jutros. Juče ili jutros. Juče ili šta? Pa eto, juče sam sanjao kako se. Šta si? Kako se? Za kjeru? Bože. Koliko si opterećen ti? Pa da, jesam. Slažim se. Šta si sanjao tačno? Ne sjećam se.